Zdravo Milane. Zdravo. Prvo želim da ti čestitam odmah. Videli smo i čuli smo, pohvalio si se da si otvorio svoj, pa htio bih reći novi, ali zapravo prvi muzički prvi, studio. Koliko je to velika stvar za tebe, za jednog mladog pevača? Ne možeš da veraš, da sam, bukvalno to je jedna od stvari na moj kao bucket listi koju sam od uvek želeo i priželjkivao i trudio, težio ka tome. Još dve su ostale, a to je Beogradska arena i da se ostane kao ulozi oca i muža, tako da. Biće svega, samo radi, trudi i mi ti to želimo. Reci mi, Milane, nedavno si napravio haos na društvenim mrežama i u svim medijima kada si najavio, pa čini se, potpuno povlačenje iz muzike. Da. Razbio si, slomio si svoju gitaru koja negde uvek ide uz tebi, tvoj zaštitni znak. Šta se tad desilo za to? Pa, eto, mislim, teo, dožalilo me više i teo sam da odustanem od muzike. Tako, šansi. Ne, desilo se to da sam, pa eto, teo sam malo da, nikad nisam vidio kako izgleda kad se slomi gitara. Vidio sam one rockere na koncertima u Americi kad lome gitaru, a moja gitara je već bila slomljena pre toga. I ja došao na ideju i rekao, da, kakav je osjećaj kad slomiš gitaru, kao ne, da li se teško lomi, da li... I kad sam već bio tu, rekao, daj, ajde stavim ovako, položio telefon pored kontejnera, rekao, daj da vidim, možda ga slomim, da vidim kako izgleda. I onda mi sin ideja, pa što ne bi okačio na Instagram? I onda okačem na Instagram i vidim ljudi krenuo da drame, svi kao, a ja napišem, odustavim od muzike, to je to, neću više. Sve se to desilo nekako spontano i u sekundi, tako da, eto, to je bila moja neka način da skrenem neku pažnju na sebe. Znači, lažna uzbuna, da se ne brinemo. Lažna uzbuna, ne bi nikad prestao, previše volim muziku, ne bi nikad prestao uživati. Pa baš zato što to i znamo, svima nam je bilo čudno, pa eto prilike da te za to i pitamo. Kad nisam odustao, dok sam bio u Knezu, dok je bilo, da sam pevao na -10, neću ni sad da odustanem, tako da... I, ali to je jedno dragoceno iskustvo za svakog muzičara koji na taj način počne da krči svoj put na sceni. Koliko je teško biti ulični svirač, ulični pevač i da li si se ti nekada našao u nekoj lošoj situaciji da si imao neke probleme? Ja sam, kako nisam imao probleme, i krali su mi pare dok sviram protrče, skupe, ja sviram i sad nakupi se ono, ne znam, 700-800 hiljada dinara i neko samo protrče, glavno Romi, protrče, skupe pare, ja sad ne mogu da ga jurim, imam gitaru, ako ostavim one pare, uzet će mi one pare, tako da samo klinu ovako glavom, ljudi uglavnom nemaju vremena ni da odreaguju, ali nekad i ne odreaguju, jer što bi se mešali da ih neko izbode nožem za 1000 dinara, 500 dinara, i onda ja opet iz početka tamburam dok ne skupim to što smo ih uzeli. Bilo je svakih situacija, to je jedna od, ali... A sa policijom, sa... E, za živo čudo nisu me policajci nikad dirali. Policajci su me voleli, čak sam i dobio, čak njih su mi stavljali su mi pare u torbu, par puta policajci. A čekaj, da li sa ulice, da tako kažem, možda poznaješ Zorju? Kako ne znam Zorju, kako ne znam, sećam se Zorju još kad je bila mala, kad je došla, samo što je naišla bila, samo što se pojavila, ja sam već u veliko svirao u Knezu, ona se pojavila i sećam se jednom sam prošao i ona i ja smo uvek imali taj neki kolegijalni prijateljski odnos, stvarno je devojka na mestu. Nešto više od toga? Ne, nikad ništa više od toga. Istražit ćemo. Slobodno. Da li si u kontaktu sa Draganom Kojićem Kebom? Ispratili smo vaš rat na mrežama zato što ti nije dao da snimiš cover njegove pesme i negde tebe sve to iznerviralo i povredilo ili šta već, to ćeš nam reći, a potom si ti njega optužio da zapravo to nije njegova pesma, već da je on taj koji krade, uslovno rečeno, pesmu. Tako je, on je uzao pesmu, ja sam bio u kontaktu sa Indijcem koji se zove Raghav i on je, ja sam mu se javio na Instagramu, dečko je, živi u Kanadi, ali je iz Indije. Kaže čovjek, ja sam pokraden, kaže, ja ne mogu da verujem. Čekaj, on nije ni znao dok ga ti nisi obavestio? Nije. Kad sam ja poslao, on kaže, ja ne mogu da veram šta se dešava, prvo sad doživljam ovo, kao sad idem da zove moje iz tima. I onda skonta da je i druga pesma, isto od njega ukradena, njegova ćerka. Nataša koja je Staša. Da, uzela je drugu pesmu, tako da... Čekaj, stiže dupla tužba za koji će od autora tih pesama? Ja, on je rekao da hoće, imam poruke, mogu da ti pošaljem to. Znači da negde podvučemo, ti si napakovao sada Kebi problem i dve tužbe, njemu i njegove ćerke. Ja ništa od toga nisam, niti želim, nikada nisam voleo da pravim neku karijeru na dramama, nisam taj tip, ali... Ali što da ne? Čovjek mi skinuo kameru koju sam ja uložio, ajde, nisam uložio neke bolesne pare, sad neke ono, ali sam uložio pare, pare su pare, razumeš, vreme sam uložio, trud, treba da mu bude drago, jer ja kad bi neko uzao da snimi na moju 22 pesmu, ja bih bio slobodno neka snima, što da ne snimaju ljudi, čovjek, to je tu da se peva, da se prepevava,
Znaš, a to je neka valjda nesigurnost, ne znam ja šta je, ne, nešto što isplivalo iz njega. Čekaj, nesigurnost ili sujeta, a... ali opet postavlja se pitanje zbog čega bi neko ko je dugi niz godina, decenija na estradi, ostvario veliki uspeh, je bio sujetan možda nekog mladog pevača u usponu. A eto, to ko znaš šta je razloga, da, ne znam da li znaš da je on još jednu pesmu uzeo bio, i to je našu, za situaciju, iz Googla je Ljuba Aličić i Keba, šta se desa. On je uzeo pesmu Bogovi zemljom hode, znači čuvenu da, ljubinu pesmu. Uzeo je i otišao u Bugarsku i snimio sa Preslavom bugarsku verziju. I Ljuba izgoreo, znači Ljuba ga je ono upropastio u novinama. Čovjek to radi kao, zbog čega to kao plati, ako hoćeš pesmu ili ne znam, uzmi nešto, ako već meni kao što ja nisam platio prava za pesmu. Što ti nisi. A da li si posle čitave te drame lično stupio u kontakt sa Kebom? Pa ja sam, imam chat između mene i njega i chat je trajao svega dva prozorčića, ja njemu, on meni i to je to, a to se desilo pre nego da ja snimim cover. Ja sam mu rekao... Da, kada si ga pitao za dozvolu, da, to znam, ali posle svega toga, nakon što si ga optužio da je ukrao ove pesme. Nije se javio, nije se oglasio, nije mi ne pisao ništa, nije me zvao. Očekivao sam da će me zvati, ali nije. Ne, jer bi snimio duet sa Kebom. Ne. Zato što pre svega ne volim ljude koji nema razloga, on treba kao stariji, ja kad bi neko meni mlađi došao, ja bi ga podržao. Nema razloga da me podrži. Negativne reakcije imala je i Barbara Bobak od strane Jami. Da, kako gledaš na to, eto neka, da kažem, slična situacija? Jami kaže, ne dirajte mi naše pesme, to je znam, moje. Pa znam, ali ja sam eto, igrom slučaja, sad si me stavio u situaciju, ja sam dobar sa njenom čerkom i znam i Jami, generalno, lično, bar puta smo bili u društvu. Ali si tim Barbara. I tim sam ljudi da se podržavaju, da se podržavaju međusobno muzičari, da nema potrebe da se sad tu kao zbog čega, čemu, da ću ja da ti uzmem pare iz džepa, šta ne razumem, si ti gurno ruku u džep, nisam. Samo sam prepao, smatram da je ta pesma mnogo lepa i da, eto, hoću da narod čuje neku malo različitiju verziju. To je muzika, to je umetnost, da se više stvari, više verzija napravi na tu osnovnu verziju, to ga tako reći. Jer uvijek ću ja da dam svoj neki pečat ili ćeš ti da daš svoj neki pečat koji je drugačiji, interesantniji. Bio si učesnik zadruge jedne sezone, koja to beše sezona bila? Izvini, dve sezone, izvini, samo da ti još ovo sam teo ti kažem. Glupo je, ako sam ja uzeo sad da snimim nečiji cover, to sam uradio iz ljubavi prema toj pesmi, iz ljubavi prema tom izvođaču i ono, a ne zato što ja hoću da mu uzmem pare ili ne znam karijeru, ne znam što, ne mogu da mu uzmem karijeru i da hoću. Tako da, eto, u suštini, to je to što se tiče kavera. Malo su se ljudi izbezobrazili, pogotovo producenti sad traže po 2-3-5 hiljada evra da bi snimio cover na njihovu pesmu. Stvarno. Okej. Okay. Pitao si me, bio sam, da, dve sezone, bio sam u drugu i u treću zadnju sezonu. Da li si sa nekim ostao u kontaktu? Jesam. Sa kim se družiš? Sa dosta ljudi. Pa, Candy, Mateja, Filip Redić, Panda, ne znam, imam baš dosta, Tara Simov, baš puno ljudi. Da. Kako sada gledaš na to iskustvo, koliko ti je to pomoglo možda da... Pomoglo je dosta, izvini što sam te prekinuo. Pomoglo je dosta, iskreno ti kažem, baš puno mi je pomoglo i hvala Bogu, evo sad sve u životu ide kako treba. Došao sam konačno u poziciju gdje, što kažu mnogi ljudi, gdje zaslužujem. Ja mislim da zaslužujem još i tako da težimo ka još, pa ćemo da vidimo. I bić. Ali da, ali mi je mnogo pomoglo, iskreno, baš puno. I evo za kraj, tada si se u tim sezonama, eto, upoznao i sa Janjušem, sa kojim si bio dobar. Kako gledaš na čitavu ovu situaciju kroz koju on prolazi? Ne daj Bože nikome, ja sam izjavio saučešće samo i nisam teo ništa, nijem piše, ne ga pitam. I sad njegov, baš mi je žao što mora da se vrati unutra, mislim, to, ljudi ga osu, vidim da ga neki osuđuju kao, zašto se on vrati unutra, kao, ljudi, to je posao, on je plaćen za to i on mora da odradi svoje, isto kao što bi vi gde radite u nekoj firmi, da ne daj Bože vam daleko bilo neko u porodici premire, morali biste da odete na posao za 7-10 dana. U jednom trenutku, da. Znači, čovjek mora da ide zaradi za sebe, za svoje parče hleba, za svoju čerku i porodicu, mora da nastavi svoj život, ne može da se ubije, da završi svoj život. Nažalost, desilo se, eto, ne želim nikom. I eto, samo bi jednu poruku da pošaljem ovako svim gledocima i slušocima i da ako imaju neki problem i ako se osjećaju loše i ako imaju misli razne da se jave na broj koji je namenjen za hitne te slučajeve, u slučaju da se javi, da požele da se da izvrši samoubistvo ili nešto, da se jave, to je broj za SOS službe, tako da molim vas, javite se i nemojte da dozvolite da dođe do toga. I još jedna stvar, evo za kraj, poznat si kao neko ko često organizuje samoinicijativno i odaziva se na pozive za humanitarne svirke i koncerte i negde
čini se da baš to voliš. Da, volim zato što smatram da, nažalost, eto, u zemlji u kojoj živimo, deca nam se leče SMS porukama, što je sumanuto, mislim da je bolje da se, da se to usmeri, eto, mi što možemo, bar meni šta ništa, sva mi teško da odem da odradim svirku, to je meni 2-3 sata života, a skupiću, doprineću mnogo toj osobi. Prvenstveno ću da doprinesem novčano, a onda ću da doprinesem i što će drugi ljudi da vide, pa da se proširi to. Humanitarni koncert sa Kebom, da ili ne? Možda, možda. Ako je humanitarni koncert, pitanje možda. Da. Hvala ti, Milane. Hvala tebi, da. Živio.